believe in magic, but a few times in my life, I've seen things. Dobro veče, ovde Filmadžija, dobrodošli u još jednu epizodu gde ćemo da pričamo o filmu koji je izašao ove godine, da, upravo ove godine, da, sad ćete čuti zašto se čudim. Čudim se zato što je taj glumac još uvek živ. U pitanju je Harrison Ford i njegova uloga Indiana Jones. U ovoj epizodi radit ćemo recenziju za film Indiana Jones i Dial of Destiny. Dial of Destiny, kako to prevesti? Brojač sudbine ili tako nešto. U svakom slučaju, hajde da počnemo. Evo ovako, ono što sam mogao odmah na početku da skontam gledajući film jeste da film ima dva početka. Prvi početak mi se mnogo svideo jer je u pitanju Indiana Jones u svojim mlađim danima. Iako se jasno vidi ta veštačka inteligencija kojom su oni pokušali da vrate Harrison Forda u tu neku mladost, što je bilo veoma teško, verujem, vide se te neke greške, ipak uživao sam i bio bih mnogo sretan da je film tekao dalje onako kako je tekao na samom početku. Zatim, vrlo brzo se prebacujemo na to neko vreme Vijetnamskog rata, znači Drugi svetski rat je završen. Shvatili smo na tim početnim scenama da se radi o Drugom svetskom ratu, jer kao i uvek Indiana Jones beži ili se bori protiv nacista, kao što je to slučaj u ovom delu. Ono što mi je zanimljivo bilo, vidimo Indiana Jonesa u svojim starim danima, gde je on i dalje profesor na tom nekom fakultetu. Sad, tu mi se razbija sva iluzija kod tog drugog početka. Zašto? Zato što shvatam da to nije taj Indiana Jones i da mi ne možemo da očekujemo tu neku akciju, to neko uzbuđenje i tu neku komediju od tog glumca koji je u tim nekim godinama gde on to više ne može da izvede, iako su pokušali. Naravno da su ga stavili te starosti i tog iskustva života u taj neki koš i glumac je to sasvim super odradio, ne kažem, ali jednostavno film mi nema tu čaroliju i tu magiju kao što je imao kada sam bio klinac i kada sam gledao prva 3 dela tih nekih njegovih filmova. Ono što mogu da kažem jeste da i moj otac nije bio oduševljen filmom, jer kao što je on sam rekao, znači nije to. Pojavljuje se žena, kao i u svakom delu, je li tako? Samo što ovaj put nije u pitanju neka ljubavna afera, jer on je previše star za tako nešto, a ona je sasvim mlada. U pitanju je njegovo kumče koje traži od njega taj brojač sudbine ili taj Dial of Destiny ili Dial Destiny, kako već. Jer je on sa njenim ocem, čovjeka kojeg vidimo na početku filma, pronašao taj Dial of Destiny, jednostavno ga doneo kući, oteo od nacista, doneo kući u Ameriku i tu je njen otac istraživao tajnu tog brojača sudbine ili šta god. Priča se dalje razvija, sve se to odvija kao i uvek u svakom Indiana Jones filmu, međutim tu je ta ženska uloga, taj ženski karakter, to jest persona koja kvari taj film, jednostavno biva u jednom trenutku očajna, u sledećem već mnogo sebična i želi da Indy bude povređen i ubijen, dok već u sledećim scenama, znači negde na sredini filma, njoj je krivo i ona ima neka osjećanja prema svom kumu. Kada kažem osjećanja, mislim normalno osjećanja kumče prema kumu, znači žao joj je i tako dalje. Ostavila ga je u mnogim situacijama gde je on mogao da pogine i gde nju to uopšte nije zanimalo šta će se dalje dogoditi sa njim. Predstavila se kao neko ko je završio studije nekog arheologa, međutim ona je samo običan lopov koji je u igri samo zbog para. I ukrala je taj, da kažem, jako vredan artefakt od njega i pokušala da proda na crnom tržištu. Film nema pa skoro nikakvu komediju, sve to nekako traljavo napisano. Ono što sam mogao da čujem jeste, što se tiče tog filma, jeste da su oni tražili novog Indiana Jonesa, međutim Harrison Ford je rekao ne,
dokle god sam ja živ, neće postojati novi Indiana Jones, što se meni uopšte nije svidelo. Mnogo sam bio sretan da vidim nekog mladog, svežeg, novog glumca u ulozi Indiana Jones. Zašto? Zato što bi tada mogli da očekujemo ne samo jedan film, već najverovatnije trilogiju, to jest 3 filma, koji će jednostavno da nas vrate u detinjstvo i imaće tu neku svežinu. Ne znam šta da kažem, jednostavno sam razočaran. Ono što mi je bilo veoma interesantno u filmu jeste kada su se oni u tom jednom trenutku počeli vraćati kroz vreme sa nacistima, koji pokušavaju sve vreme kroz ceo film da otmu taj artefakt od Indiana Jones i njegovog kumčeta ili ti kumice koja je ukrala taj artefakt, jer je tu samo zbog para, ne zbog istorije, kao što je Indiana Jones u svim delovima bio tu zbog same istorije. Jer on je arheolog, nemojte zaboraviti to, on je profesor koji voli istoriju i zaljubljen je u istoriju i žrtvovao je mnogo toga u svom životu zbog istorije. U svakom slučaju, on sa nacistima, mislim, ne na svoju volju, se vraća kroz vreme. Nacisti misle da znaju sve o tom artefaktu koji se sadrži iz 3 različita dela. Naravno, kroz film vidimo kako oni pokušavaju da pronađu sva 3 dela. Pogrešno protumače sve te neke datume, pogrešno izračunaju jednostavno godinu u kojoj treba oni da se ponovo pojave, iz tih nekih 60-ih, 70-ih godina, tako nešto. I umesto da se pojave u 39. u Italiji, u Siciliji, oni se pojave u Italiji, u Siciliji, u vreme kada su Rimljani harali zemlju. Rekao sam harali. Tu mi se svidi ta cijela scena gde se oni vraćaju kroz vreme i svidi mi se ta neka ideja Indiana Jones koja mu se pojavi u glavi kada on vidi Rimljane i taj neki rat u kojem su se oni našli, gde su se gađali motkama i kamenjem, poželi da ostane tu sa najvećim matematičarem tog vremena koji je i izmislio taj instrument ili taj, da kažem, aparatus koji vraća ljude kroz vreme ili ih šalje u budućnost. U filmu se isto tako pojavljuje jedan dečak koji me vraća skroz unazad na onaj deo Indiana Jones gde je onaj mali Kinez. I'm very little, you very big. He was a real natural actor. Zajedno sa Indianom Jones pokušava da spasi Indiana Jones spašava njega, on je zajedno sa njim, ukrcao se na avion i jednostavno su odleteli na to neko mesto, u taj neki sveti hram propasti, gde žrtvuju ljude, mislim da se tako i zove taj deo Indiana Jones and the Temple of Doom. U svakom slučaju, mislim da su želeli da iskopiraju taj deo. Čak šta više sam video u celom filmu sve određene delove prošlih filmova Indiana Jones, kao da su napravili jedan mali miks na sećanje onoga šta je sve Indiana Jones prošao. Kako i ne bi, on je sad već star čovek i star profesor na fakultetu koji odlazi u penziju. Sve mi je to bilo nekako malo dibidus, s druge strane, neko je to jako dobro isplanirao, ali mislim da je neko tom nekom piscu ili čak možda i režiseru zamrsio planove i film nije ispao onako kako je on planirao. U svakom slučaju, preporučujem da ga odgledate sa porodicom, stvarno jedan porodičan film, nije ono što smo navikli da vidimo kod Indiana Jones, ali veoma zabavno. Ja bih rekao, evo, kada bi ocenjivali recimo od 5 zvezdica, 4, ali samo zbog te nostalgije. Give him hell, Indiana Jones! It's not so much what you believe. Bacite subscribe, like i vidimo se možda sledeće godine. Peace!